Dobar dan. E, hvala. Idemo da vidimo šta rade naša alpinistima. Prijatno. To je to što otpada. Da. Kao da ih neko pusti opet unutra. Opet se skupa. I sad, šta radiš? Malo da ti pokažem kako tu mi koristimo specijalne materijale, kao što su... Ovo je kablovska rasveta. Znači, u kablo se stavi lampa. Koristimo specijalne materijale kao što su drvot, malila. Originalno. Originalno, nema šta. To je satni mehanizam, a? To je satni mehanizam koji je, to smo pre jedno par godina, smo stavljali ove sajle. Ove sajle smo stavili
zato što se ceo mehanizam, metalni, drži na pleksiglasu. Aha. A pleksiglas se rado, kada su svadbe i takve razne, prigode, nove godine, se gađa iz vatrenog oružja još više, ovde rupice. I onda, prije ili kasnije će onda popusti i onda će nadamo se stvar da zadrži mehanizam. To je ulazna rana. Jest. Gore. Ja mislim da će biti više problem da ti mene spustiš dole. Čekaj da se to može uhvatiti. Malo dublje. Tako. Šta? Da se namestiš na izlaz. Vidjet ću šta ćeš raditi. Vidjet ću, sad sam ja malo ukočen. Tako da. Da staneš tu kao ja, pa možeš skroz napolje da ovaj. Nema šanse da stanem kao ti. Ne, samo ćeš onda ja dosmetiti. Ne, ovo je dobro, pa samo još par kadrova da te uradim. Ti se osiguraj i onda ćeš ti par puta ovako proći kamerom. Odgovara? Odgovara. Katorni, pa to sam ih napravio. Dobro.